Valjda, najveći je ponos na veliki praznik, na Vidovdan, biti ovde u Dečanima i rekao bih da i ono što sam video i što sam čuo od oca Save jasno pokazuje put koji mi Srbi moramo da hodimo i kako i na koji način da gledamo u budućnost, poštujući sobstvenu prošlost, ali uvek gledajući napred, razumevajući i prepoznajući sve prepreke koje su pred nama, ali nalazeći najbolji mogući način i da ih zaobiđemo, da pobedimo i da obezbedimo bolju budućnost za naš narod. Danas je, iako nisam siguran da imamo razloga za slavlje, imamo razloga za zadovoljstvo. Pred nama je mnogo rada, mnogo napora, mnogo truda, mnogo energije koju ćemo morati da uložimo, ali pred nama više nema krvi, nema vraćanja u prošlost, nema više svih onih muka kroz koje smo prolazili u prethodnih 20 i nešto godina i uveren sam da svojim radom možemo da učinimo upravo ono o čemu je ovde i otac Sava govorio, drugačiju, sigurniju i napredniju budućnost za sve naše građane, za naše Srbe, za Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji, ali i za sve građane Srbije bez obzira na njihovu nacionalnu i versku pripadnost. Mi smo, rekao bih, u ovom trenutku kada će svi pokušavati da pronađu manu svemu što je Srbija činila, ja s ponosom mogu da istaknem najmanje dve stvari. Niko u svetu nije rekao ni jednu reč o tome da Srbija nije poštovala neke dogovore, da Srbija nije poštovala svoje obaveze. Srbija je postala pouzdan partner za sve u svetu po prvi put posle mnogo godina. Srbiju hvale svuda, a to što mi nismo zadovoljni stepenom podrške koje se Srbiji pruža, rezultat je i dugogodišnjeg nepoverenja, ali rekao bih i nečih drugih unutrašnjih problema. U svakom slučaju, Srbija jeste na dobrom putu i budemo li radili još više i budemo li verovali u ovu decu koju čujemo i obezbedili im bolje uslove nego što smo to do sada činili, da ćemo napraviti najbolje za našu zemlju. Dakle, nikada nisam želeo da obmanjujem građane Srbije i da govorim da, ili kako bi to neki stručno rekli, da spinuju javnost pa da sad pričaju o veličanstvenim uspesima ili ne znam čemu. Srbija je krenula, Srbija se pomerila sa mrtve tačke, Srbija jeste na dobrom putu, to je dobra vest, ali mnogo prepreka je pred nama, mnogo toga teškog je pred nama, mnogo toga moramo da uradimo, mnogo toga moramo da napravimo, moramo i u političkom i u ekonomskom, ali i u svakom drugom smislu da napredujemo i kada to budemo uradili, kada to budemo uspeli, onda više prepreka za nas neće biti. Nadam se da ćemo sa svim tim preprekama uspeti da se izborimo i to na jedinstven način, poštujući sve druge, ali ono što je za nas danas važno, to je da je Srbija poštovana na svim meridijanima, da niste o Srbiji čuli, mislim, u poslednjih 6 meseci ni jednu lošu reč nigde u svetu, a posao Srbije da o svom narodu brine na svakom mestu i zato ćemo i u Dečane dolaziti i češće, i ne samo u Dečane, već svuda na Kosovu i Metohiju, da kažemo našem narodu da smo sa njima, da nikada neće biti sami, da nikada neće biti ostavljeni i da jasno poručimo da to što mi brinemo nema veze sa politikom ili bilo kakvim marketingom, da prosto to je naša obaveza i zavet za budućnost. Izvolite, ako imate neko pitanje. Za nas je važno da pokušamo da uradimo najveće i najvažnije poslove za naš narod, a ne
da razmišljamo o partijama, o stranačkim interesima. I ja znam da je to za neke ljude čudno, jer pojedini ljudi u srpskoj politici vode računa samo o tome i ne brinu ni za što drugo i onda polazeći od sebe misle da je to slučaj i sa svima drugima. Moram da ih razočaram. Rukovodit ćemo se ne ni partijskim, ne ni ličnim interesima, već interesima našeg naroda i tako ćemo donositi odluku. U tom smislu sada nemamo nikakve slične planove. Naš plan je da podižemo Srbiju, da razvijamo Srbiju, da Srbija, kao što je rekao otac Sava, bude u svetu još poštovanija, iako moram da kažem, dakle, i posle jučerašnjih razgovora, i niko u svetu, šta god govorio, kako god govorio više o Srbiji, ne govori sa negativnim predznakom i nema loših reči za našu zemlju. Za kratko vreme uspeli smo da postanemo pouzdan partner svima, da svuda govorimo isto na bilo koje mesto da se nalazimo, da ne lažemo i ne obmanjujemo nikoga i mislim da taj pošten pristup će Srbiji doneti rezultate u budućnosti. Posebno htio da zahvalim još jednom ovom prilikom predsedniku vlade, gospodinu Vučiću, svim njegovim saradnicima, kolegama iz vlade Srbije koji su danas došli ovde, da nas ohrabre, a istovremeno i da svojim prisustvom na ovome mestu pokažu živu brigu naše vlade, naše vlasti prema srpskom narodu na ovim prostorima. Mi se iskreno nadamo da jedino dijalogom na jedan miran način u saradnji sa svima, čuvajući naše tradicije, ali budući spreman da ih podelimo sa drugima i da druge primimo u one vrednosti koje mi imamo, da jedino tako možemo da idemo napred. Jer svi želimo da idemo ka nekoj boljoj budućnosti u kome ćemo živeti mirno, susedski, u kome će se poštovati, da će se poštovati i ljudska prava i verska prava, gde neće biti potrebno da naše svetinje budu pod vojnom zaštitom, već će ih svi jednako poštovati. Tako da u toj nadi nekako doživljavam i ovu posetu i nadam se da ćemo u narednim mesecima još i mnoga druga pitanja koje su važne za opstanak srpskog naroda na ovim prostorima rešiti, da se omogući jedna budućnost, naročito našoj omladini i onim socijalno najugroženijim koji su najviše stradali do sada ovih godina.